To je sad onako nešto što stvarno nikad nikom nisam pričala. Si sav prljav veš svoje porodice i sebe iznela u javnost. Ti umeš onako da još otvoriš neke rane. I... Ti si izgubila bebu, yes, koja je bila teška 2450 grama. Yes. Tako da je meni žao mog tate. Je li istina da te bivši suprug prevario? Tvoj otac je alkoholičar. Jeste. A jesi rekla nekad ocu sram te bilo? Da. Kada? Mnogo puta. Flertovanju? Ja sam. U ovom slučaju sam ja voditelj, a ti si moj ja gost. A ja se izvinjam. A jesi obrukala negde svoju porodicu? Pa jesam. Nisam trebala to da im uradim. Aca je neko ko je vrlo galantan. Srećna sam. I usamljena jako. Vatrena sam. Si slikala nekad obnažena u gledalo za sebe? Jo, dokle ideš? No. Sam dobijala batine i to, jer sam se plašila. Vrlo sam se stidala tate.